Dakle, vreme je da se sredim. Izgledam divno od ujutru, ali treba oprati zube. Gospođice Kić, šta to radite? Ne smete se umivati sami. Pomoći ću vam da operete zube. Andy, ali mogu i sama. Dobro, ako insistiraš, neka te. A ja ću očešljati kosu. Ne, to moram ja uraditi. To je moj posao, gospođice Kić. Jao, moj život je tako savršen. To me nekad nervira. A vreme je da doručkujem? O, znam. Ostalo mi je nešto od juče. Opa, banana. Od prošle nedelje, fuj. Hey, you! Šta još ima u smeću? Ne to. Opa! To je već bolje. McDonald's za doručak. Super! Wow! Pa tu je ostalo pola burgera. Odgovara mi to.